Danas je 8.1.2014. Evo, drugi dan Božića. Magla, Vito, Magla. Došao sam na tanjir. Ali, ništa se ne vidi. A, ima, bar ima lovi. Tu bi se neko kuda podinuo, vidjet ćemo. Ali nećemo stajati. Jeste, evo, buca vrati. Znači, ja, buca radi. Čim buca radi, mu nešto kolo se radi. Isto ću da odkračim. I da pustim. Dobre. Ništa nije strašno. Da se vidi. Samo odigra. Stavio sam da slušao što je auto. Hristo se rodi. Pošto je prvi. I Božić je. Kako bi on najlepše vidio. Nije ćemo isto da vratimo ovako sa glavom na dole. Ipak smo da vratili. Ali smo učestitali Božiću.